Moj današnji gost je Jelena Vučković. Ćao Jelena, dobrodošla. Nismo se vidjeli decenijama. Što bi rekla Ceca, a između decenija. Između decenija. I jedna od mojih, pa kažem, omiljenih pesama. Da se zahvalim našim prijateljima emisije, to su Skandal, najtiražniji i najčitaniji tabloid u Srbiji, zatim Fox televizori i Salon nameštaja Sara. Kako si? Hvala Bogu, dobro sam. Super izgledaš. Hvala puno. Da to znači da si sretna, zadovoljna? Pa logično. Žena kad je sretna i ja mislim da je to, da se to vidi nekako. Kada možemo da te očekujemo da se vratiš, što se kaže, u punom sjaju, da krenu pesme, da... Evo, upravo izlazim iz tvog studija, idem da radim novi singl. I bit će uskoro, mislim, negde, pa krajem avgusta. To treba sve da se onako uklopi lepo i da izađe. Kakav je muzički pravac? Pa negde to nešto moje, a opet nešto i... Što koketira s ovim aktualnim? Pa da je. To je nešto između. Da, jesi zadovoljna kako zvuči pesma? Jesam prezadovoljna, ali sad idem da je otpevam pa da čujem kako će to da... U mojoj izvedbi da bude. Si zaboravila da pevaš? Nisam, to jedino nisam zaboravila sam neke druge stvari. Da pevam svaki dan. I volim svoj posao i jedva čekam da se vratim na scenu i da se ponovo družimo i bit će tu i dosta pesama i bit će svega. Vraćam se u punom sjaju. Hoćeš da nastupaš? Da, naravno, uvek. Zašto si napravila ovoliku pauzu? Zašto sam napravila pauzu? Da duga priča. Imamo vreme. Ne znam kako da počnem Evo od početka. Kao i svaka žena, zaljubiš se, udaš se. Jesi ti zvanično udala? Da. Na papiru? Pre, koliko ima godina? 8 godina. 8 godina zvanično, a 13 godina smo bili zajedno. Kako si odlučila da se udaš, pošto nije ta baš, nije ta tvoja veza zapravo nikome od svih ljudi sa strane delovala nešto normalno? Kako to misliš? Pa evo, znam, recimo, možda nisu tebi pričali, ali svi su pričali da to nije za tebe. Da li ti je neko rekao da to... Pa zar misliš da ovakvu ženu može da prati bilo koji muškarac? Gde je taj muškarac što pored mene živi, a ne živi? Jel ti rekao neko to? Pa da, majka, otac, naravno moja sestra, prijatelji. Ti se ljutila? Pa ljutila sam se, da. Jer nisam znala, uvek čovek negde bira partnera i ne biraju ga roditelji. To je bio moj izbor prvenstveno i mislim ja i ne kajem se u životu za sve moje izbore i jednostavno bilo, prošlo, idem dalje, znala sam neke stvari, slutila sam, u stvari ja nisam znala, ali sam slutila, ali sam opet ostajala tu i zarad svega da sačuvam dom, da ja sam takva. Da, ali ti sa druge strane malte ne prekinula kontakte sa majkom, sa ocem, udaljila si se, ja znam, ja sam lično zvao Gocu kad se ti udala. Ona mi je rekla da nisi zvala ni na svadbu. Nešto kako? Nisi je zvala ni na svadbu. A bila je na moru, majka. To je šala. To je tako bilo, majka je bila na moru, a mi smo onako neplanirano napravili za 15-ak ljudi, za kumove i tako i htela sam to, eto, ali to je bilo leto, septembar i majka je bila na moru, ali došla mi je sestra rođena, sestra od tetke, brat i tako napravili smo. I onda smo posle odveli svoje roditelje i na večere i tako. Da. Šta ti je rekla majka, pošto ona nije ni znala mnoge stvari o tvom životu? Što si ti rekla? Meni majka uvek je govorila, ja nikada nisam nju slušala, ja sam jako tvrdoglava. Stvarno sam jedna tvrdoglava osoba i žena od trenutka, kao i moj otac. Ja sam tačno žena od trenutka i ako nešto zacrtam ili hoću to sve, ali mora sve i odmah i ja teram po svome, džaba, ti ćeš mi reći ne, to nije za tebe, ovo nije, ja ću isterati svoje, kad padnem, kad udarim glavom u zid, ja
onda shvatim i ko su mi prijatelji i roditelji, jednostavno dok ne udarim dobro. Znači nikad nisi učila na tuđim greškama, nego isključivo... Pa zato što jednostavno nikada me drugi ljudi, tuđi životi nisu zanimali. Ja se ne zanimam tuđim životima, ja jednostavno živim svoj, kakav je takav, ali ne zalazim ni u tuđe krevete, ni u tuđe, zato sam takva i nemam iskustvo to. Da sam zalazila, verovatno bi... Da, nešto naučila. Nešto naučila, ja. Reci ti meni, jesi ti bila srećna u tom braku? Pa ja sam mislila da sam srećna. Šta to znači? Pa, kao i svaka žena, sve je lepo i ono u početku, ali onda jednostavno shvatiš da nisi deo te priče, ali zarad nečega da sačuvaš dom. I ja sam takva i učena i majka me učila i otac, da po cenu svega sačuvam nešto, eto tako, tu ljubav, neku kao ljubav. Nema tu... Jesi ti osjetila ljubav u tom braku? Pa ja sada sa ove tačke gledišta, mogla bih drugačije da kažem sad kada je nešto sasvim drugo, mogu da kažem da to nije bila ljubav. Da je to bilo samo jedna zabluda, mislim sve najlepše o njemu, ne kažem ništa, ali to je bila jedna navika, jedna zabluda, mladalačka, jedan moj beg možda od neke stvarnosti i želja da imam porodicu i htjela sam da se ostvarim i kao majka i... To sam htjela da te pitam, jeste radili na tome? Pa da, ali on nije želao. Pa ti to nije bio neki signal? Pa, to je, evo ovako, ja sam pre svega, pa je pre jedno par godina, dosta radila i onako sam sebe samo na karijeru, sve je bilo u tome, da rad i ja negde nisam želela dete. Kad je došlo do tog trenutka, jer on je već ostvaren kao otac, i onda kad sam ja poželjela, pre par godina, onda sam videla u njegovim očima nema želju za tim, jednostavno. I onda mi jednog trenutka i rekao u nekim... Rekao ti otvoreno? Pa da, onako u nekim, onako kad se pokačimo ili nešto, je kao, ajde Jelena, mene to ne interesuje i ja više nisam za to i tako ja kažem, aha, i kao i svaka žena i onda skapiram i sad sam u zadnje 3-4 godine onako počela da kontam ali imala sam neki svoj svet, kažem opet, zarad toga da ja svoj obraz nisam uprljala, ja sam izašla čista nije mi žao ni od trenutka, samo mi žao što me nije ostavio ranije. Ja sad živim punim plućima, ja imam svoje prijatelje, svoju porodicu, majku, sestru, oca, moju kumu, koja je uz mene 24 sata. Počela sam malo i da izlazim i počela sam bre da živim. Da, to se tako zove Da, u stvari. i želim da živim i rekla sam, sledeći moj izbor koji bude, bit će pametan, nadam se. I ja. Nego reci ali sad meni, stvarno. On te je prevario, kada si to saznala? Ja sam, kako sad da kažem, ja mnogo volim sebe, kao i svaki čovjek. Ja na prvom mjestu, ja sam zaljubljena u sebe i mnogo volim sebe. Pa ne toliko, baš ne toliko... Ali ne, poštujem. Ja negde mislila sam da nijedna žena ne može da mi parira. I onda... Bila si sigurna u sebe? Da, bila sam baš sigurna u sebe onako i jednostavno bilo me je briga, ne može mi nijedna. Eto, izgleda da može, nema veze, hvala joj. A kako se to dogodilo? Kako se dogodilo? Pa to je trajalo između njih, vidim. Jesi sumnjala? Pa sumnjala sam ja uvek. Jesi kontrolisala? Ne, ja nikada muškarca ne kontrolišem. A kako si saznala? Kad je taj trenutak da si ti sigurna? Ja da ne saznam nešto. Pa da li, znaš, si ih naplatala na gomili? Ne, jednostavno dobila sam neku anonimnu poruku i hvala toj osobi, ali trebao je ranije da me obavesti. Da, šta je ti napisano u poruci da je tebe... A ne bih to da iznosim. Ne, pitam to, nego šta je bio sadržaj poruke? Pa ništa, da jednostavno on je već dugo sa njom. To je ljubav, to je jednostavno da je vreme i ja da... Da, i ti njega pitaš? Pa i da imam, da me pusti, da imam svoje krila, da jednostavno... Ja sam jedva čekala. Ja sam slutila to već 3 godine zadnje.
jednostavno jedva sam čekala, ja sam tako srećna izašla iz braka, da sam jedva čekala ono da dođem do Beograda i ono da spakujem svoje stvari i da krenem ovaj život i sad sam shvatila da je to najpametniji izbor. Eto. A kada si saznala, zvala si ga, pozvala, videli ste se, šta, kako? Aha, joj, to je duga priča. Imamo vreme. Nimamo vremena. Ja sam bila kod oca u Kuršumliji i a on je... Ti su njega zapravo ostavili i otišli. Da, i tada sam dobila tu poruku, ali sam ćutala dugo, jer ja sam stara ćutalica. Čekalica. Čekalica, ćutalica, kako god. I pustila sam ga onako da vidim kako on uživa i sve sam znala, jednostavno, ali više me nije bilo briga. Posmatrala sam onako negde, što kažu, iz daljine. A čekaj, jeste se videli? Jesmo, da, jesmo, videli smo se. Pa ja sam mu rekla, ja znam za sve, mislim, nema to, ali to je čovek koji nikada ne bi priznao. Nije priznao ni tad? Ne. Pa iako sad živi sa tom istom? Ne, ništa. To nije tačno. To nije tačno i ti si luda i ti ne znaš šta pričaš, kao i svaki muškarac, mislim. A dobro, ti ikada priznao? Ne. Sad više ne može mi priznati, ne želim, ne treba mi. Imam sad i sve dokaze. Mislim, ja sam toliko srećna, kažem ti, izašla iz tog braka da... Jesi se zvanično razvela? Ne, nisam još, ali čekam da mi pošalje papir. Čekaš njega? Mora da napravi valjda prvi korak. Nije još napravio. A šta ćete da radite sa tom imovinom? Ostavljam sve. Neka uživaju. Pa ne znam, nisam još razmišljala o tome i mene nekako, eto, upravo što me materijalne stvari nisu interesovale, ja volim da učinim i da pomognem ljudima. Pa dobro znam, ali ti se pokupila i izašla iz nečega. Pa hvala Bogu, imam sada sve. Imam sve, imam... Pa nisam ja rekao da nemaš, imaš i majku i oca i sestru i sve živo. Jednostavno ne interesuje me, ostavila sam to iza sebe, prošlost, pokupila ono što mi treba, nema tu puno stvari, stane u 2 kofera, toliki život, cijeli stane, to je istina. Sada sam shvatila ovim nekim godinama da je zaista to kako kažu. U ta 2 kofera, 3, nebitno. I ja sam sada srećna. Ja ti žao što se nisi ostvarila kao majka. Pa žao mi je, da, ali mislim da nikada nije kasno. Naravno. I moja sreća negde mene čeka, ali će biti pravi izbor, neće. A jesi bila u kontaktu sa njim u ovom međuvremenu? Ne. Ne želi ni on kontakt, ne, nikada nije pokušao da me vrati. Ne bi se ni vratila. Zaista, ne interesuje me to. Koliko puta ste u toku tog vašeg braka raskidali, rastajali? Mi se nikada nismo rastajali i ljudima je zato bilo čudno. Nikad se nismo razdvojili jednostavno, ali on je radio te stvari, nije samo jedna, nego... Znači misliš da te je varao više? Ma da, kao i svaki muškarac i te priče. Pa dobro da ti kažem što ja mislim da pravi muškarac i nikada ni ne vara pravi muškarac. Ako je pravi, onda se okrene i ode i kaže to je to. Ja ga srela onda nisam, onda možda ću sresti takvog muškarca. Pa moguće, znači ja zaista mislim da... Verovatno ću ga sresti. Jesi i ranije sumnjala ili ne? Pa ja uvek sumnjam na nešto. Ja sam takva, ja volim da istražujem, volim da i uvek nešto nađem i sumnjam, ali zarad, kažem ti, svega ja sam ostajala, ne znam zašto. A dobro, jesi ti bila njegova ljubavnica u njegovom braku? Ne. Ja sam bila godinu dana, što ja razvedem, on je bio godinu dana papirološki razveden i ja sam ušla u taj odnos. Gde si ti njega upoznala? Ja sam njega upoznala, majka nas je upoznala. Tvoja majka? Gordana, da. Sasvim slučajno. To je isto jedna priča. Kako? Pa imala je nastup u tom mestu gde sam ja živjela i pokvario je se auto i on inače radi sa autima, popravlja i tako to. I onda ga je ona onako pitala, ali slučajno nije znala da je uopšte majstor, to je neka bila, eto viš kakva priča.
I kaže, momci, da li neko ima da mi popravi auto? I tako je krenulo. I on je povezao njen auto, ona njegov. I moja majka prvodađija. Mada ja nikada nisam želela na taj način. Ja sam bila tad u najvećem i usponu i izašao je miš i radila sam, ali jesam bila dosta usamljena. Inače... I majka da ti pomogne? Majka da mi pomogne, ona me... I uvijek joj sada kaže, sad kad je sve prošlo, ćuti, Gordana, ti si tako htjela, ti si to... Čekaj, šta se... Čekaj, on je otišao da poprave auto i šta ona kaže, ja imam ćerku, fina... Da, mama je uvijek govorila, ja ću ti naći muža, Ali vidiš, negde neke reči, kako se kaže, kakve su ti misli, takav ti je život i to je zaista tako. Ali ja ne bih dalje pričala o... Ne, ali meni simpatična ta priča, šta se tu desilo, čekaj, znači... Pa ništa, eto, spoj, taj... Pa gde ste se vi prvi put videli? Gordana šta uzela njegov broj, došla, rekla ja, našla, delila... A Gordana je to radila jedno mesec dana, ima jedan momak, taj što bi je auto popravio, ne znam nija, on je sam... Mnogo je lep, vidjet ćeš, ajde upoznaj, kažem ne, ne. Zahvalna nešto njemu, ništa, samo ga videla tako. Videla ga tako je zato što je dobar, jer mi ne gledamo, otprilike i to vučem od nje tu osobinu, ne gledam. Ne gledam nikad muškarce, šta sam htjela reći, pobeže mi misao. Kažeš to dobar, ne gledaš nikad ništa drugo. Da, moja majka i ja gledamo tu neku dobrotu, zato uvek u životu čovek i nastrada, jer više mi je dobrota bitnija nečija i kako se muškarac ophodi u tom trenutku prema ženi nego svo materijalno i da sam u tom pravcu gledala, sada ko zna gde bih bila. Meni materijalne stvari nikad nisu, samo jednostavno ako nešto se desi kvrcne između dvoje da je hemija, energija, to je to. Zašto si ti, stavila karijeru po strani? Pa nisam ja stavila karijeru po strani, ja sam dosta radila. Možda si ti radila, ali mi nisam. Da, ali nisam bila medijski, da. Pa eto. Jel ti on branio? Pa nije on meni branio, nije išao sa mnom i mi smo zajedno putovali i mislim hvala mu i na nekim stvarima, ali jednostavno ja nisam bila srećna nikada kada sam izašla na taj nastup i to su mnogi ljudi i kolege su to videle i u mojim očima. Posle kući ili nešto? Pa bilo je tu svega, nikada nije digao ruku na mene, nikada, stvarno zaista to ne, ali manipulacija. Ali njemu nije odgovarao tvoj posao, a žive od toga, to mi nije jasno. Pa jednostavno on je ceo život nezadovoljan, on i svojim poslom je nekad, eto, to je jednostavno narcizam, manipulacija i dosta sam sad i čitala o tome i dosta žene koje prolaze kroz to i sada mi je, neke stvari su mi jasnije i znači, mnoge žene su mamac za neke, ne pričam za njega, nego inače žene prolaze kroz to, a nisu svesne da godinama žive s narcisom i u neki vid manipulacije. Mi mislimo, voli nas, ali sve to je jedna manipulacija, to nije ljubav, to je manipulacija žene. Jelena, gde su tebi drugarice bile u tom trenutku? Ti si sa svima prekinula kontakt. Pa ja sam se više družila sa muškim svetom, nekim, jednostavno, njegovi prijatelji su bili moji, imala sam tako jednu, dve... Da li ti si njegove prijatelje imala? Da. Ti, gde su tvoji, ti si se družila sa mnogima, gde su te tvoje drugarice, gde su ti koleginice, nisi ti bila neko ko je bio asocijalan? Pa nisam, ali sam postala asocijalna u tom... Da ti on branio da se družiš? Pa ne mogu sad da kažem da je on meni branio. On je želeo i slobodu, on je čovjek koji voli slobodu. Ja mu nikada nisam branila, nije on meni branio da se druži. Međutim, ja sam vremenom uz njega postala i u tom braku asocijalna u stvari. To su mi mnogi drugarice govorili, Jelena, izađi, postala si jako asocijalna. Ja sam našla neki komfor svoj i tu zonu, kako se kaže, ušuškana sam i mislila sam da je to moj svet. Međutim, sada kada sam izašla iz zone te neke, navodno, komfora, koja uopšte nije bila komfor, sada shvatam šta je komfor. Da, ali kažeš ovako, putovali ste zajedno, bili ste sve vreme zajedno. Tako je. Kad je on stigao da ide da jebe druge? Prosto pitam, znači da prvog ubra. Pa kad je stigao, to moraš njega da pitam. Pa dobro znam, ali ti si živjela s njim. Pa dobro, jesam živjela, ali sad nisam baš upućena kad je
Vidiš, moram tu da... Si razmišljala o tome, šta ti kaže, da ide da Pa se nije napiće danas, na pivo? pa gledaj, svako ko hoće da prevari, ja sad ajde da pođem i od sebe. Ja nisam tako, ja vara. Drugačije Si sam. pomislila da ga prevariš, ti njega? Pa svi mi negde pomislimo, ima toliko lepog sveta kad je žena nesrećna i kad sedi u kući. Naravno da su mi se mnoge misli vrzmale, ali nikada nisam napravila korak. Da. Ja jesam viđala mnogo lepe muškarce, možda su mi i davali neke znakove, ali ja sam gledala to moje nešto. Jer sam se i plašila, a u stvari možda sam i... U stvari ne. Srećna sam u stvari što sam ostala ovakva i dosledna sebi. A je li on tebe zanemarivao kao ženu u seksualnom smislu? Mislim, kao nekako... A ne bih pričala baš o tome. Pa dobro, znam, ali meni sad to nije upravo to mi je... Pa samo ću reći da mi je falilo pažnje i... Da, baš mi je falilo. Da, reci mi šta se dešava, ti neko od kolega pružio podršku i se čula sa nekim, je li neko došao do tebe? Ti si bila ranije izvrk i pojavljivala si na snimanjima, sve si živo, družila si se sa ljudima, i sa Prijovićkom, i sa Džiđom. Jesam, da. Gde su ti kontakti? Pa sada sam još sveže u Beogradu, možda jedno mesec dana, pa i nema mesec dana, 25 dana možda. I sad gledam završim tu pesmu i da obnovim isto neke kontakte. I već sam neke kontakte obnovila i pa polako ću i sa kolegama, naravno i Džiđa moja, koju mnogo volim. S kim si se družila? S kim bi volao da obnoviš kontakt još? Pa eto, Jelena Gerbec, Džiđa, pa kako sad, ne znam, s Prijovićkom sam bila pre dosta godina dobra, baš smo bile dobre. Jesi vidjela te ljude umeđu vremena? Ne. Jednostavno nisam... Ti žena bila u kavezu? Dolazila sam, nisam bila. Pa nije to baš... To je moj kavez koji sam ja, verovatno, stvorila. Jer mene niko nije mogao da primora na nešto što, je li tako? Da, to je baš. Jednostavno, ja sam napravila tu zonu, taj nazovi kavez. I jedno, niko mi kriv nije. Ja sam kriva i ja sada ispravljam svoje greške i treba će vremena i da se vratim i na scenu i znam ja sve kako put ide. Nije ni malo lako, ni u današnje vreme, ni puno je tu dobrih pevača. Naravno, pa mislim nije lako, ali... Nisam jedina, ali ću naći neko svoje mesto i znam da ću uspeti sigurno, sada sam sigurna, i uvek sam bila u stvari sigurna u sebe, ali sam negde. Jel ti otac ponudio da ti uradi neku pesmu? Pa evo radimo, da. I pored ove što ću izdati, pesma se zove Greška. Razmišljala sam ludnica ili greška, pošto... I jedno i drugo je adekvatno. Da. Obe reči su onako zvučne. Bila si u ludnici, mislim figurativno. Nisam bila u ludnici. Ne, nego kada tvoj brat je bio ludnica. Jeste, da. Ali bilo pa prošlo, ja idem dalje. Kažem opet, tu su mi prijatelji, porodica, na prvom mestu, svi su uz mene i ne mogu da verujem da su toliko uz mene i oni se sekiraju. Majka je sad trenutno u Čikagu, 24 sata me zove, moj otac, koji 24 sata sa mnom na vezi, znači jednostavno ono... Pa da, ali eto, to je bila i ona priča, kao ti si gostovala bila na nekoj emisiji i onda je kao bila priča, ti se ne družiš s majkom, ne čuješ... Ne, to nije istina, majka je i dolazila u Valjevo i sad kad moram i grad da spomenem, majka je... To nisi živjela na Marsu, znamo da si živjela na Marsu. Da, majka je i dolazila i Pa dobro, dolazila da vidi ovoga što ti ga je našla. Da, ali verovatno joj negde ženi nije bilo ni prijatno, ni osjećala je se verovatno onako zanemareno i verovatno je osjećala to u meni, tu neku patnju koju ja nisam mogla da njoj iskažem kao dete i uvek sam se negde ljutila. I to što je bilo u toj emisiji, mislim da sam bila više negde povređena. Da je negde prslo negde iz mene neki, ne znam, i to mi danas dan nije jasno neke stvari. Jer se ti ne osjećaš ovako, znači Goca ima Mirka, Zoranu i Jelenu. Dobro, naravno, uvek nikad nas nije razdvajala. Je vas razdvajala? Nikad u životu. Mi smo jedno. Mi smo i sad, evo tu mi je Mirko, oni su svi, majka je u Čikagu i sestra, tu mi je sad Mirko bila... Bolje Mirko da ne rekao. Samo pustim brata. Ne, Mirko mi je stvarno desna ruka, idem sad isto i
posle emisije treba da se vidim sa njim i da popričamo i Mirko i ja smo dosta slični i razumemo se. Da. A reci mi, tada kažeš, znači, ja sam stekao utisak da ti kao da si bila drugačije dete u odnosu na Mirka i Zoranu. Evo sad kažeš da se nisi osetila... Ne, ja to nikada nisam rekla za brata i sestru. Ja jesam živela negde, kako da kažem, to je deo mog detinjstva, da, to je prosto tako trebalo da bude i sad posle svega shvatam da sam pogrešila. A jesi ti pogrešno izrazila ili... Pa pogrešno, da, skroz. Pogrešno, nije da se sad pravdam, jednostavno nešto je u meni tako, verovatno. Da to nije... Nezadovoljstvo, verovatno, evo i ovo što je sad eskaliralo i što se desilo, verovatno sam bila nesrećna i u svom braku i negde... Možda si tražila neki razlog ili izgovor? Izgovor za nešto da, eto, samo da, što kažu, napravim. Pa da, ali eto, pa znači zapravo sad sa te psihološke strane je potpuno jasno, znači... Negde sam skrenula sa puta. Lonac je ključao, tako, ključalo je i onda, eto, setila sam se nekih gluposti i svega i malo i sve to... A jesi čula posle toga s majkom? Jesam, pa jesam, majka ko majka, mislim... Majka uvek prašta i sad shvatam da sam, eto, pogrešila. A i Rade se tu nadovezao isto i tu je bio neki... Ja mislim da, iskreno da budem, ja mislim da Rade i dan danas voli vodu. Pa, gledaj ovako, sada ću ti nešto reći. Idem posle da se nađem sa tatinom ženom, idem u Skadarliju da sednemo. Sa njom se najviše družim, to mi je sad drugarica. Kako bi to rekli sad, maćeha? Ja je ne nazivam tako. Ali dobro, tako je. Dobro, da, maćeha, naravno, tako se kaže, ali ona je meni najveća podrška i pomoć, moja nada. I ja kažem i tako. U kom smislu pomoć? Svakako, kao moj, kako se kaže, life coach. Guru, do ne znam čega. Sad kad majka nije tu, Nada je preuzela odgovornost i eto. Da te čuva. Ali jeste, zaista, i ona je jedna dama i jedna gradska žena i eto, presrećna sam što je moj tata sa njom i sad bi bilo sve suvišno da kažem, naravno, verovatno dok su bili u braku da i dobili mene i da je to ljubav bila i mama je bila mlada, sad je sve prošlo i... Da, jesu njih dvoje u kontaktu, Rade i Goca? Povremeno. Da. Mislim, nema zle krvi, to su tvoje. Ne, ma kakvi. Da. Kaže, dosta družila si se sa Džidžom. Kako su vaša ta druženja izgledala? Pa Džidža je brat, žena, drug. Ona je 3 u 1. Ona je... Ja obožavam, volim taj njen humor, volim tu njenu brzinu, tu... Ona je... Podiže te. Kad padneš, Džidža te podiže. Eto, sad bi ti, znači, baš... Sad bi mi prijalo u ovom trenutku. Sad ne znam kakva je ona sad. Da, šta je sa pričom da si ti volala da cirkaš, da piješ? Totalno lupa priča. Ja sam bila klinka koja je jednostavno... Brzo sam doživjela neki veliki uspeh, stvarno. I mnogi od nas, pa i sad gledam i ovi strane zvezde i ovo, mogla sam ne znam šta uraditi, skrenuti koliko sam ja popularnost doživjela odjednom i jednostavno to je bilo prenapumpana neka priča. Ja jesam nekad, kao i svi, volela da popijem, pa sad koliko je kome mnogo, ja ne znam koliko. Da si pila flašu ili čašu? Ne, tamo ne mogla ni da izdržim, ja sam žensko i krha sam i mršava ovako uvek i... Ne znam, kažu da ti je drugarica po čaši bila Gerbec. Gerbec? Da. Pa vidi, Jelena Gerbec u to vreme nije pila alkohol. Koliko znam. Pa dobro, znači... Ona ne. A koja ti je bila? Pa nisam sa koleginicama, više sam izlazila ovako, ali nisam nikada toliko, koliko je to prenapumpa priča. Jelena Vučković, ne znam, jednostavno ja i ne pijem, ima već pa dobrih 13 godina, kako je to, i živim zdravo i... A to je bilo sve deo moje mladalačke neke ludosti i te brzine. Sa kim si se svađala tada u to vreme od koleginice? Kako svađala? Pa da niste razgovarali, da ste se onako malo... Ja sa svima razgovaram. Ali dobro, tada u to vreme to je tvoja mladalačka... Ja nikada nisam imala problem sa koleginicama. Uvek sam imala sa nekim tim ružnim ženama koje su želele da budu kao ja. A da li imala ti... I muškarcima
koji nisu mogli da me imaju. E, sa takvima imam problem. A sa svojim kolegama nemam. Ko sa estrade te muvao? Sa estrade? Da, od pevača. Pa nešto nisam sad primetila, ja nešto muzičara, čast izuzecima, ali nisu moj izbor. A dobro, a koji, mora sigurno da je neko bio... Pa bilo ih je sigurno, ali ne znam, sad ne sećam se. Dugo je god. Znaš šta mislim, znači, kod tebe, znači, istu priču imaš kao Goca. Goca ničega ne može da se seti što je ne odgovara. Ne, pa rekla bih ja, kolege me ne interesuju. Ko nema u Google-a, ima u Google-a. Ja ću da pitam sada Google, da vidim koje su to neke tvoje, zato možda bolje da ti meni kažeš sada. Znači, evo sad ćemo da vidimo. Znači, šta se desilo zapravo kad si se takmičila u Zvezdama Granda, koliko ti je odmoglo to što si ćerka Goce Božinovski i Radeta Vučkovića? Pa sad sa ove tačke gledišta ništa mi nije odmoglo, samo mi je pomoglo i mislim i dalje da trebala sam više da se pozivam na svoje roditelje i da cenim to što imam. A zašto se nisi pozivala na njih? Pa eto, upravo ta moja tvrdoglavost i što ih nisam ni slušala i... Šta ste se savjetovali, mislim, nevezano za ovaj brak i to, nego ovako, šta nisi slušala? Pa nisam ništa slušala, ja sam na tvrdoglava devica, horoskop. Teška. Dobro, ja to razumem, ali da li se kaješ zbog nečega što ih nisi poslušala? Pa naravno da se kajem. Ja sam imala život i pre ovog braka i neki moji izbori i ovako, sad sa ove tačke gledišta, smešno, da ne može, ali to su sve mladalačke neke ljubavi i eto. Pa dobro, Da li si našao nešto? Ne, gledam na šta nije bilo tad u to vreme portala, pa znači mnoge stvari su ostavljene u arhivi skandala, ali da sam arhivu skandala prelistao, svaki put sigurno bi našao neke zanimljive stvari. Evo vidiš kao naslov, bivši muž Goce Božinovske otkrio neke tajne, vidiš, znači kao... Ko? Koji bivši muž? Pa, Rade Vučković. Rade. Ja kažem koji znam da nije imala muža nekog skorije. Da. Kažu, Šaban je bio veliki deo tvojeg odrastanja. Jeste, da. U kom smislu? Goca i... Pa dobro, to su sve ljudi koji su bili deo života mog oca i moj otac je dosta hitova napisao za Šabana, što se zna. Sve najveće hitove je uradio. Tako je. On je i kantautor i evo ga sad izdaje i knjigu o Šabanu. Stvarno? Biće to, baš sam videla sad neke deliće onako, da sam pustila suzu baš, to će biti jedna priča. Gde si, evo recimo, daj nam nešto, malo nam reci što ne znam. Eto to recimo što si videla, mislim, što će biti jako zanimljivo ljudima i da kupe i da vide. Šta? Pa, kažeš, videla si neki delić knjige koji te baš potresao? Putovanja njihova sama, ta prva neka zaljubljivanja devojke, koliko su oni imali doživljaja tih, što mi danas ne znamo da živimo. Mi se danas i ne družimo, u stvari, kolege. Mi nećemo sutra imati šta da ispričamo. Daj Bože sutra ja da ću imati svom detetu da sednem da ispričam. Ej, znaš šta, mama ti je to i to. Šta ću ja ispričati? Mi smo drugačije nekako odrastali, ali oni su imali totalno, onako bili su opušteni, živeli su taj jedan bojemski život, kad kažem bojemski baš, gde se nije dolazilo, ne znam, 4-5 dana kući, bilo je tu svega i... Jesu oni do poslednjeg trenutka bili prijatelji? Jesu. I njega, tatu, to mnogo boli. Mnogo ga boli. Znači, to je ono što, on nema dana da njega, kažem, tata, ne možeš tako. On sedi u Kuršumliji sad sam i piše tu knjigu i mnogo mu je teško. I ode bija tako, proživljava. I ja sam sad malo s njim to proživljavala, ali proći će. Da, ali on proživljava, kad piše knjigu, on proživljava, sve se vraća. To mi je i rekao, ceo moj život će biti tu, u toj knjizi. Čega se ti sećaš sa Šabanom? Koje su neke tvoje uspomene? Po čemu ga pamtiš? Pa ja sam dosta, ovako, da. Ja sam dosta, ja sam tatin sin, to i tata uvek kaže. Ja volim, na primjer, nešto što žene ne vole, volim, dobro, ima žena, čast izuzecima. Volim da pecam,
volim muške sportove, volim da igram fudbal, volim... Si išla u Krčedin da pecaš? Sad sam htjela kažem, kad smo ulovili soma, ne ja, tata je tad bio i mlađi, pa kad skoče oni Šaban i ulove, ne znam, soma onog, i onda sednemo i onda i... To je nešto što mi je ostalo urezano, kupanje na Dunavu, i onda ja pecam i... I danas dan volim, pecam, to mi je hobi. Jel ti kakav ideš, ono, kakvu ti emociju budi Šaban u smislu da ti nešto savjetovao, ti pričao? Pa Šabana sam srela na jednom nastupu, to mi je zadnji susret sa njim. Bili smo u Poreču, da. Ako smem da kažem. Bili smo u Poreču, imali smo nastup i tu sam ga zadnji put videla. Kažu da nekad u životu, eto vidiš, nikada ne znamo koga ćemo kada posljednji put vidjeti. Da, to je tako. I on mi je ostao u takvom sećanju, eto, prelepom. I sedeli smo i pričali smo, ali nisam znala tog trenutka će posle par godina da je to naš zadnji, ili posle toga ga nisam viđala. Ćazim. Da. Kakav je taj vaš odnos, saradnja, koliko se poznajete? Je te muvao? Ne, nikada. On imao svoju devojku i mislim danas dan nikada mi nije pristupio na taj način. Ja sam radila pošteno svoj posao. Uvek je bio korektan. On je jedan korektan čovek koji voli da se druži, koji voli da iznenadi svoje prijatelje, da galantan je i to nemam šta da kažem. Po čemu ćeš pamtiti odnos sa Prijovićkom? Po lepim stvarima. Ona je mlađa od mene par godina i ona je, sećam se ja na nastup, ona mene zove, kaže, Jeco, imaš i samo minut ljubavi, evo ova tvoja pesma, Habibi je izašla i ne znam, brate moj, posle i Mišu, kaže, pevam tvoju pesmu. Kaže, toliko sam srećna, ali ovo je zaista se tako desilo. Ja kažem, ne mogu da verujem da jedna takva osoba postoji, da se ona raduje tuđoj sreći. Obično nisam imala takva prijateljstva i ostala mi u tom nekom lepom sećanju i drago mi je da se ostvarila još više nego ja napravila taj bum i nadam se da će zadržati se na toj lestvici, da će umeti da pliva i da nastavi. Ja joj želim sve zaista najbolje. Imale smo lepe trenutke. A kada ste prekinuli kontakt? Pa sve je to, negde smo se razišli. Ona je počela neki svoj život, ja sam počela da živim sa tim čovekom, ne bi da mu ime spomenem i nije bitno. I život nas je negde razdvojio. Da, imali smo dosta lepih trenutaka. Jeste se sreli ikad posle? Ne, nikada. Ni pozvala, ni ništa? Ne. Pa je ti to bilo malo čudno? Čudno? Da, pa... Pa meni ništa nije bilo čudno, zato što ja nisam više ni razmišljala o ljudima na taj način. Ja gledam njihove nastupe i ja se radujem tuđoj sreći. Nekako smo se zato možda i prepoznale u tom trenutku, ta energija moja i njena. Ja sad gledam njene nastupe, jednostavno nije mi čudno ništa. Možda i ja negde nisam nastavila sa svoj život, pa me nije interesovalo više ni druženje. Kažem, postajala sam malo asocijalna. A da sam se malo više bavila, možda bi sad i sa nekim ljudima neke kontakte, kao što i planiram ovih dana da se vidimo. Nikola Rađen. Šta sa njim? Ste bili u vezi? Ne, nikada. Ste bili u kombinaciji? Ne. Odakle naslovi Jelena? Ja bih voljela da pitam, ja sam videla negde na YouTube-u je bilo, izašao neki snimak, nešto kako smo nešto bili. Taj dečko... Pa ga poznaješ? Naravno da poznajem, zato što je uvek radio će mene. Dolazio na moje nastupe, ne samo moje, nego verovatno i drugi koleginice. To je takvo vreme bilo. On je bio poznati sportista, ali suprug od moje koleginice, jednostavno nemam šta da kažem za njega. Nije te muvao, nije te zvao, nije nešto? Pa to bih zadržala za sebe. Ne bih pričala o njemu, jer mi jednostavno... Dobro, sve i da je nešto radio, jesi ti njemu dala, evo, vrlo konkretno. Šta sam dala? Da li si imala seks sa njim? Ne, do toga nije došlo. To zaista. Pa to te pitam, znači vrlo konkretno. Nije moglo doći. Nije moglo doći do toga,
jer više smo bili neki drugari u tom nekom, bili smo klinci, negde mladi, izlazili na ista mesta i tako znam Nikolu Rađena. Dobro, meni je samo bitno, znači kao Nikola Rađen varao Anu Kokić. Ne, ja ne znam da li... Dobro, znači ja sam pitao konkretno, ti njemu dala nisi, da li on ja mu tražio dala, nisam, za sebe? Da je tražio... Da je tražio, šta bi bilo? Možda. Dobro, nego reci ti meni, jesi ti izbačena iz renda? Ne, tamo posle, ko to I kaže? to je bilo kao naslov, Jelena Vučković izbačena. To su neki mediji, eto opet neka lažna priča. Kao Jelena nestala, Jelena, ja sad odem u njihove emisije i ovo, i sa Žikom sam u to vreme bila dosta dobra, nikada me ja još uvek nisam, tu sam i uvek imam kod njih... A kakav ti je odnos bio sa Sašom Popovićem? Najlepši na svetu. To je bio jedan drag čovjek, ne sad što je ovako sve i teško mi tome da pričam, ali kod njega je moglo sve. U kom smislu? Pa, on je uvek nekako, on je i prijatelj moje majke bio i mojih roditelja i mi smo kućni prijatelji. Uvek me gleda onako nekim drugim očima. Jesi imala protekciju? A nisam imala protekciju. On je takav bio inače prema i mojim kolegama. Prema svima? Voleo je život, voleo je. Ne sada što je sve ovo ovako, ne, ali puštao nas je. Šta hoćemo, mogli smo sve. Jesi nekad zloupotrebila to što ste mogli sve? Jedino što sam zloupotrebila u životu, što mi je žao kada sam bila u najvećem usponu, što jednostavno te neke pogrešne izbori i ljubavi, ja se zaljubim i prekinem, ne znam, karijeru i onda sam, ne znam, par puta otkazivala i nastupe i da bi mi negde bilo kao lepo, znaš. Jer mene, ti kaže, materijalne stvari nisu... Da sam krenula tim putem... Jelena, jel se to radilo tako? Pa vidiš šta sam radila. A sad vidim i ove mlađe, na primer, i neke prijateljice i tako kad se zaljube, ja sad imam savjet da im dam. Da. Nemojte tako na prvom mestu svoju karijeru, da je sutra budeš žena, da budeš moćna, da imaš svoj dinar, da ne zavisiš ni od koga, pa polako ljubav. Možeš ti i viđati se i ljubav i posle... To ne isključuje jedno drugo. Pa zamisli sad, medicinska sestra kao, znači, još ti radiš 2 put nedeljno, a medicinska sestra radi svaki dan po 8 sati. Tako je. Pa šta, ona ne može da ima muža nikad jer nije kući 8 sati, šta? Pa medicinske sestre i pevačice nekako. Uvek će da nađe muža. Uvek. Jesi varala u svojim vezama? U svojim vezama... Ne mislim u braku. Nisam imala, ne, ja nešto puno veze. Imala sam tako, par nekih lepih vezica. Ne mogu sad da kažem da su neke greške. Nisu bile greške. Koje su bile javne ličnosti? Ne, sa javnim ličnostima, nemam posla. Više sam voljela neke obične muškarce. Zašto nisi imala posla sa javnim ličnostima? Pa, Nije ti se neko dopao ili... Pa nisam dolazila sam... Sem Rađen? Zašto me stalno vezujete za njega? Pa dobro, nije ono lep muškarac, što? Pa dobro, bio je lep je. Bio je? Ne, nisam... Lep je on muškarac i ostali smo mi... I on se razveo, eto vidiš. Da, to sam čula skoro, da. Možda je vama suđeno. Pa moram da ga pitam, Evo, možemo i javno da ga... Pozovi ga. Nemoj moliti da bude kog oca Božinovska. Taman posla. Da bude kog oca... Taman posla. Ne, nego hoću ti kažem da ne budem kog oca, da te spojim pa sutra nešto. A ti si provodađija sad. Našao si mi, jel? Ne, taman posla. Evo, Jelena jedan fini, lepi, slobodan. Jel da, baš on. Hvala, ali ne hvala. Dobro, ali tebi treba sada veze, jer ti je sad posao prioritet. Meni ne treba veza. Glupo bi bilo da kažem da nisam usamljena. Jednostavno, izašla sam iz braka, razvod... Ti pone žene koje ne može da bude sama, jel si to ti? Ti samo moraš da imaš nekog. Ne, možda sam bila pre, a sada gledam nešto sasvim drugačije. Volela bih da imam nekoga, ali ne moramo 24 sata provoditi zajedno. Treba svako da ima svoj život, a to sam sad u ovim godinama shvatila. Da, ja sam to da većina žena hoće muškarca... Ne želim da ga vežem. Nego hoće muškarca dok smo lepo, kad nam nije lepo, svako u svojoj kući.
Pa on se opet... A ne mislim na te... Hoćeš da živiš nekim? Ne kažem da neće se desiti u životu, ali moj izbor sledeći bit će jako pametan. Jer ako ne bude, onda ja ne znam šta će da bude. Znaš kako kaže Marina Tucaković, prvi put kad pređeš se u redu, drugi put se... Glup ili budala, ja sam baš takvog čekala. Ima tu istina. Jer ja jednostavno neću po cenu svega da ne bih bila sama, da budem sa svakim. Sada sam sama i kvalitetno uživam u svojoj samoći. Nije da uživam baš, volela bih i ja da sa nekim imam, da ujutru popijem kafu, da podelim neku svoju, kako da kažem, priču, da doručkujemo zajedno, ali ne moramo... Jesi ti postala domaćica umeđu vremena? Ja sam najbolji kuvar na svetu. Svaka tako kaže. Ne, zaista. Ja zaista i uživam u tim nekim specijalitetima i kuvam, baš dobro kuvam. Spremam. Šta kuvam? Ali sada ne. Ne, šta si kuvala dok si bila kuvarica? Pasulj, ćuftice, punjene paprike, da, znam sve. Prokole, kupus, zavijene sarme, šta još mogu Ivane da... Sve znači. Sve sam to, ali nekome je to smetalo. Koje možda smeta da dobro jede? Pa neko ne voli to. Ne voli da jede? Pa ne voli. Kad mu se servira i postavi, verovatno je negde uslužen. Pa dobro, da ti kažem jednu stvar, znači, znaš kako... Ali ima muškaraca koji, naravno, to i vole. Pa ja znam za rečenicu, put do muškog srca vodi preko stomaka. Pa sad, došla su druga vremena. Pa kako onda, znači, ono... Pa put do muškog srca... Vodi preko novčanika. Pa, izgleda. Pa i ženskog, i muškog, i svi smo mi tu negde meta manipulatorima i ovim, opet ću da se vratim. Ti koji, narcisima koji vole lagodan život na tuđi račun. Pa volim i ja, volela bih i ja sad da imam nekog, pa ću da uradim par pesama, pa ću sutra, ne znam, da sednem na avion, sutra sam u Dubaju, pa sam preksutra na Maldivima, sa njim pijemo kafu, Italija. Pitam ja Điđu, gde ti je neki dekica, ona kaže, još se taj dekica nešto nije rodio, nisam našla. Pa ne treba meni dekica. Adekvatnog dekica, ma ne šalim. Da. Ne mora dekica, nemaju samo dekice, ove, kako se kaže? Parice. Imaju i fini muškarci i mladi, ali... Pa dobro, kako dekice uglavnom imaju one legalne pare, ali... Dekicu nikad nisam imala, pa ne znam. Ne privlače me dekice, više volim nešto mlađe. Mlađe od sebe ili mlađe ovako? Pa, sada ovako, mlađe od sebe. Ne ti je ona kuguarka. A? Ne mislim mnogo mlađe. Ne kažem, pa danas je teško naći u nekim našim godinama, posle 30. Gde nisu oženjeni, gde nisu... I to je malo sad, kako bih se izrazila, da me neko pogrešno ne protumači. Da. Već su svi ostvareni u nekim godinama. Jel ti smatraš da si... Jedino nekog razvedenog, to što si mi rekao. To je istina. Rađen. Vidi, oprni okreni, vratimo se. Neću da pričam o čoveku zaista s kojim nisam ništa imala, evo i ograđujem se od te priče i... Dobro. I on se, dečko, mislim, i on ogradio se od te priče i zaista... A ono što mene zanima, to je, evo sad sam ja izgubio pitanje, kad si me tako zaludela da ograđuješ se ti, ograđuje se on, šta je ko slao nešto da kaže? Ne, mi smo prijatelji i na Instagramu i ja nemam šta da krijem, to može svako da vidi. Jednostavno, to je neki deo moje neke mladosti, to su bio je, kako sad se izrazim, uspešni sportista i naravno mi pevačice, i sve smo gledale u njega, glupo bi bilo da ne kažem da nije bio, izvinjavam se, jedan od najpoželjnijih muškaraca, ali je bio i muž moje koleginice drage i ja zaista dalje neću pričati. Jesi se vidjela nekad sa Anom Kokić? Pa kad su bile onako snimanja i nešto tako. Kad si javljala? Pa da. Nema razloga da mi se ne javi. Sad skoro nisam, naravno. Zadnjih 13 godina. Ne znam. Nisi videla maltene ni bilo dana? Nikoga, ne, nikada nisam imala stvarno ni s koleginicama problem. A to da je bilo i lepih muškaraca i da čovek pogleda, nije sramota gledati. I nemoguće mi je sad za kraj da mi kažeš da te niko od kolega nije gledao. Pa možda su me gledali. Jeste slali neki signala?
Možda su mi slali, ali mene jednostavno moja branša ne interesuje. Pa dobro, sećaš nekog starta? Starta? Da te neko startovao tako? Možda u nekoj šali, ne znam. Pa dobro, svako šali ima malo zbilje. Ne interesuje mi, neću da pričam o kolegama, sve najlepše. Dobro, reci ti meni, znači, pesmu si najavila za avgust. Da. Jel bi počela, mislim, jesi spremna da kreneš punom parom da radiš? Znači, gas, idemo gas. Ko ti je menadžer? Kako mogu da te kažem? Ne jednostavno, nego sada kad polako krenem i vidjet ćemo. Dobro, ali svako mogu da te nađe. Pa ima par njih, imam dosta ponuda sada, ali ću pažljivo da biram i svoje saradnike i... Svako ko hoće da nađe može... Sada ću sve pažljivo da biram u životu od sebe. Ljubav, saradnike... Ko se opeče na mleko i u jogurt duva? To sam sad skoro čula od jednog prijatelja. To ti je to, a inače, ako hoće neko da te angažuje, može preko Instagrama, je li tako? Može, naravno. Da. Uvek. Bila je ovo Jelena Vučković. Hvala ti. Očekujemo je da nam se pridruži ponovo kada bude promovisala novu pesmu, da prokomentarišemo kako to izgleda. Sada smo saznali prave razloge razvoda, prave razloge svega. Pa možda ćemo se posle pesme još jednom družiti. Hoćemo sigurno, nego hoću da prokomentarišemo pesmu, ali sada smo prošli kroz ovih tvojih 13 godina poslednjih. Svega. Ne daj Bože poslednjih. Ne, kažem, poslednjih 13 godina tvojeg života. Šalim se, ja volim malo, inače sam šaljivdžija, ne znaš me tako, poznaćeš. Ali svakako, hoću da kažem da ćemo tada malo više pričati o tom devoječkom životu. Hvala Bogu. Tu ima svega. Uvek sam ima tu još da se Pandorina kutija. Polako je počela da se otvara, a šta će biti do kraja vidjet ćete. Istina. Čekamo te sa novom pesmom, hvala najtiražijem i najčitanijem tabloidu Skandal, što je naš prijatelj emisije, čitaćete o Jeleni stalno. Hvala i vama. Kao što je bilo i pre 13 godina. Hvala što si me pozvao i čast mi je, Ivane. Isto i meni, znači, nekada si bila svaki broj, a onda 13 godina malte ne ništa. Baksuzni 13, zato sam i morala da je... Da se taj krug... A i bio je petak 13. kada smo se i razišli. To je slučajnost, da li je slučajnost da sve ima svoje 13. Fox televizori Be Smart i salon nameštaja Sara. Vidimo Jelenu Vučković uskoro sa novom pesmom. Nova pesma, da, uskoro. Poslušajte njene stare hitove, da se podsjetite. Te pesme pevate, a ni ne znate možda da ih ona peva, jer je niste 13 godina viđali na televiziji. I to je moguće. Znači, samo smo te jednom videli za sve ovih 13 godina, nešto slabo. Da, pa dobro. Bilo je tu emisija, ali sada ću se truditi da me ima što više i svaka promena i lepa i teška i bit će to sve. Hvala Jelena, vidimo se. Hvala Ivane puno. Ćao, ćao. Ćao.